Ćao drugari, proleće je u vazduhu. U današnjem videu ja sam odlučila da napravim zumbule i trešnjin cvet. U prvom delu videa pravimo zumbule. Znači koristila sam rolnu od ubrosa i krep papir. Krep papir sam iseskala na male kockice, onda sam napravila loptice koje sam zalepila na rolnu i napravila zumbule. Mogu reći da ručni rad je jako dobar za finu motoriku, a isto tako i za smirenje. Da se malo našalimo. U drugom delu videa pravimo trešnjin cvet. Znači koristila sam ubros, iseckala u obliku cveća i onda sam koristila farbu u kojoj sam umakala i ona sam ubrus uvlači farbu u sebe i njih tako boji. Ostavila da se osuše. Onda sam te latice uzela i spojila u cvetić i zalepila ih na pravu grančicu koju možete u kući da koristite kao dekoraciju. Ako vam se sviđaju moje ideje, napišite mi komentar o njima. Isto tako pritisnite like and subscribe i vidimo se uskoro sa novim idejama. Ćao i prijatno!